Upis na akademiju je jedan od, možda kako kažem, vrlo značajnijih i srećnijih trenutaka u mom životu. Ja sam mislila kao, upisala sam akademiju i evo sad, to je to, počinjem, gotovo, ne znam, postajem glumica i tako dalje, tako dalje. Međutim, to naravno... Glumica je rođena. To naravno nije, nije ne ide tako i nije bilo tako. Mi smo se svi bukvalno rastavili na dijelove. Kompletna klasa. Nas je bilo 9, 5 djevojaka, 4 momka. Profesori su bili iz Novog Sada, iz Beograda, iz Banja Luke. Dobilo je dosta gostujućih profesora, nekih gostiju. Ljudi koji su bili iz naše branše, koji su dolazili pa držali neke neke posebne časove sa nama i mi smo shvatili u stvari u šta smo mi, tek tad smo shvatili u šta smo mi ušli i koliko je potrebno da se taj zanat savlada. Ti imaš dar, tebe Bog nečim nagradio, da. Dobio si neki dar i to je tu. To se na neki način podrazumijeva, a sve ovo ostalo je nešto što se mora učiti. To je zanat. Jer gluma je jedan kompleksan zanat.